Ej ljudi, dobrodošli u još jedan moj novi video. Slušajte, trenutno snimam sa drugog telefona, tako da nema da vam bude čudno što ima ovo, subscribe. Slušajte da vam kažem, ja ne mogu da verujem, znači ne mogu da verujem. Pogledajte, ovaj video što sam zadnji izbacio, skuvati tursku kafu za minut, to što se moj brat malo zezao, i vi sad, ta dva subscribera, pošto sam imao 88, 89, ne, skoro sam imao 90, onda se dva otpratilo, pa se posle tih dva subovalo, pa se i tih dva otpratilo, znači ja sam faktički izgubio 4 subscribera. A zašto? Zato što sam ovo snimio. I zato što sam ocenjivao ove pesme, trenutno, kao što vidite. Zašto? Što, na primjer, evo što se moj malo brat zezo, sam to, na primjer, izgubio. Zašto? Sad, želim da znam kome je otpratio, i želim da znam šta se upravo desilo. I što se tiče vas koji me pratite, hvala vam, znači, hvala vam ljudi, znači, pozdrav za sve vas. Uskoro ću da snimim reklamu za sve one koji su napisali komentar, a sad ćemo da vidimo ko je sve napisao komentar. Deset lajkova, 30 lajkova. Ovo ćemo da... Znači, vidite ovo. Ekstra klip. Ekstra, brati, je zakon. Znači, vidite. Ovo su se oni smeli, a vidite ovo što piše. Brat, i onda... I ovo, može pot... Može pozdrav, evo, može pozdrav. Magic Maps, Mapper. Magic Mapper, znači, sad ćemo da vidimo, znači, ured za upravi mi reklamu. Znači, evo, pogledajte. To je ta lik ili likuša, nemam pojma. Ko je? Ne znam se. Ti Mapper, ne znam što to znači. Ovo je Magda... ne znam baš engleski, znači, nemojte da me osuđujete. Vidite. Pozdrav za njega, ili nju, nemam pojma ko je. A pozdrav, znači, pogledajte, ovako mu izgleda kanal. Video snimci i to. Što se tiče ove pesme, ćemo da vidimo šta je s ovom pesmom. Samo trenutak, ne znam što me zezove internet moj. Vidite sve što sam izbacivao. Što se tiče onog videa, sve nam bez hrane na blog, blokirali su mi ga, ne znam zašto, ali eto tako, blokirali. Vidite ovde, 7 lajkova, 2 dislajkova, 52 pregleda. Još jedno što, ako hoćete, moram da vas zamolim, znači, budite aktivni, dajte lajkove, dajte dislajkove, slobodno, ali želim da vidim da ste svi vi aktivni, znači, imam 86 subscribera, želim da vidim, znači, svi da pišete komentare, da stavljate bilo šta, znači, pišite komentare, lajkujte videe, dislajkujte ih ako vam se ne sviđuju, znači, nije mi ni bitno, ali mi je bitno da ste aktivni. To mi je jedino bitno. I bitno mi je da imam više lajkova i komentara. Naravno, a dislajkove znam koje me dislajkuje, hejteri, znam koje dve hejterke. Da vidimo ko mi je ovo pisao.
Balkanski youtuberi muzic, pozdrav za njega, Suza Stanković, Elena Ponorac, pozdrav za tebe Elena, ćao, znači pozdrav za tebe, lajkujem ovaj komentar, Magic Mapper, evo je jedna moja pratilja, toko toko znam tu ime, evo je jedna pratilja, Jelena Krnić. Ajde da idemo za trenutak do njenog kanala. Obećao sam je reklamu, ona je napravila reklamu za mene, ali nije me pokazala kao što ću sad ja nju da pokažem. Devojka ima 76 pratioca. Vidite što je zadnji izbaciva. Vidite. Koliko prikaza. Eto, znači, uradio sam reklamu za njom. Obavezno se pripratite na njen kanal i molim vas, želim da stignem do 100, šta je sa vama ljudi? Pre ste mnogo više sizavi, a sad kad se približavam 100, vi se samo opadate. Šta je s vama? I to što je moj brat kao sad snimio ovo, sad to treba da znači da trebate da me otpratite, šta, ne razumem. Ne razumem vas, stvarno. Oni koji su me otpratili, zašto ste to uradili? Napišite mi na komentar na ovaj video. Zašto ste me otpratili? Svi koji ste me otpratili, a ima vas 4 sigurno. I molim vas, budite aktivni, dajte lajkove, dajte komentare, molim vas. Imam vas 86, a molim vas, svi budite aktivni, nemojte da budete kao što Anđe i Anđe kažu, neutralni brate, dajte like, dajte dislike, komentar, bilo što napišite, samo napišite, molim vas, to bi mi mnogo značilo. Trenutno, kao što vi vidite, ne znam što ima mi, nemojte da mislite u stvari, nemojte da mislite da ja sad ko Anđe i Anđe pričam šta ne valja, kao šta, što se bunim, nešto, ne, ja sve svoje pratioce gotivim i volim, znači sve, dobro ne baš sve, jednog ne, ali sve ostalo da, znači, molim vas, svi, budite aktivni, ja sam, čekaj da upalim kameru da me bolje vidite, gdje je sad to, ja mislim da je to, nije to, čekaj da vidimo, gdje je ta kamera, evo je. Da vam kažem nešto ljudi, znači nemojte da mislite da ja govorim šta ne valja ili da sam ja ljut, ja nisam uopšte ljut, samo bi volao da više budete aktivni na mom kanalu, da lajkujete videe, da komentarišete, samo to, i nije mi bilo jasno, ja sam dobar prema vama, a vi se otpratite od mene, to pričam za one koji su me otpratili, nemojte da mislite da to pričam za vas. Zato, oni koji su me otpratili, molim vas, napišite mi zašto ste me otpratili i šta vam se ne sviđa. To da popravim i onda opet da me zapratite. Važi. Ja nisam možda ljud, ja sam obično dete koje je, dobro, tinejdžer. Običan tinejdžer koji je počeo da se bavi YouTube-om. A znate zašto? To što ja volim YouTube. Svi koji počeli da snimaju za YouTube, oni vole YouTube. Zašto bi onda počeli da snimaju za YouTube, da ga ne voli. I još nešto, što ima ovoliko malo prikaza? 38 prikaza za malu macu. Šta vam se to ne sviđa, brate? Ne razumem. Stvarno ne razumem. Ne znam što mi sad slab internet, ali što se tiče toga, mislim, nije mi jasno. Prosto mi nije jasno. Ja vas i subujem. Ajde pitajte Anđe i Anđe da vas zaprate. Znači, one misle da su bolje od svih svojih pratioca. A ljudi, oni ostavi kod njih, znači to ono. Pitajte baku da vas zaprati, neće. Oni svi misle da su veći od vas.
Ja se razlikujem od njih. Ja sam tu uvek ako vam treba nešto. Što se tiče, znači, praćenja, što se tiče srca, što se tiče komentara, što se tiče odgovora, znači, što se tiče reklame, znači, sve. Samo da se međusobno pomažemo. Ja sam veoma dobar dečko i veoma sam dobro vaspitan i znam kako da se lepo ponašam. Tako da vam molim vas, zapratite me i budite aktivni na mom kanalu. Nisam ja sad, vidite, vi ste aktivni na kanalima od drugih balkanskih youtubera. Znači, ja jedino od youtubera pratim, znači više ne pratim ni baku. I sad nemate da kao nisi u trenu što ne pratiš baku. Ja pratim ovu ovde, znači ovu ovde, Anu Na pratim. Ona devojka je stvarno dobra. I moram još da kažem nešto. Ćemo da vidimo da nađem koga tražim već. Moram da vam pokažem jednu pratilju što me je zapratila. Ona me je prva zapratila, ne bi imao ja toliko subscribera. Ona se zove Bon Boni. Pravim faktički reklamu i pričam vam šta i kako. Znači, nemojte da mislite, sam ja od onih koji mislite da je veći od svojih pratilaca. Ja vas gledam kao porodicu. Dobro, ne baš, ono, nismo se mi međusobno videli, ali ono, hvala vam što ste me zapratili. Znači, meni je toliko drago što imam toliko subscribera. Evo, da budem dobar prema svim svojim pratilacima. Evo, pravim reklamu za jednu pratilju, vidite. Vidite što se snimala. Vidite. Ajde, odemo na njen početni profil. I ne znam kako ovo da uradim. Vidite ovaj red. Ovo što je. To ne znam. Ako vi to znate, napišite mi u komentaru kako to da uradim. Da bi to znao kako to da uradim. Znači, evo, vidite. Bon boni, lepo sve piše. I to je, znači, to. Ništa drugo ne tražim od vas. Samo da me zapratite i to... Ops. Dobro, kako god. Ova je slika, ispala ta slika. Ovo je telefon, trenutno vidite od koga je. Vidite čiju sliku sam stavio na ovaj telefon. Sliku na koju je Ivana stavila na svoj YouTube kanal. Znači, evo, ovu sam sliku stavio i još da vam pokažem šta imam na svom telefonu. Evo, sad ću vam pokažem. Vidite, imam ovo. Vidite. Vidite što sve imam. Gde je sad? Evo ga, vidite, imam video shop. Sad ću trenutno da vam pokažem, ajde, kad već. Da im koliko sam već iskoristio što se tiče snimanja. 13 minuta. Izvinite. Znači, dobro, nema memorije, u svakom slučaju. Ćao za sada, ljudi, pokazat ću vam kako ja pravim špicu, znači u sledećem videu. I to je to, znači vidimo se u sledećem videu, lajkujte ovaj video. Nemojte da mislite da se ja ljutim na vas, samo želim da budete aktivni i molim vas, javite mi se preko komentara koji ste me otprtili i kažete mi šta vam se ne sviđa, da znam da to popravim kod sebe. Ćao za sada, ljudi, i molim vas, budite aktivni, ja nisam od onih youtubera koji vole da se hvale i koji mislite veći od svojih pratioca. Ja sve vas gledam jednako. Ćao i vidimo se u sledećem videu. Čekaj da